Aha, a gde su deca? Deca su kod mene. Dobro. I 20 dana ona decu nije videla? Nije videla, ali neće decu da prihvata da uzima, zbog njene majke kurvetine. Majke? Kurvetine. Majka je kurvetina? Da. Što? Pa evo ti ona voli... Mislim, ako postoji razlog da se pita što je neko... Pa da vam kažem ja nešto. Znači, žena mi je kurva. A i žena je kurva isto? Da. Znači, ja isto dok sam radio čistoća, ona se je sa svakim. A. Da. Znači, kakva čerka, takva majka su kurve. Ili kakva majka, takva čerka? Da. A jesi li ti gledao majku pa si birao čerku? Ja znaš za tu izreku, gledaj majku, biraj čerku. Ne. Jesi li? Nisi? Nisam. Jel ti sad žao što nisi tu poslovicu malo razradio kada si se venčavao sa njom? Nisam se venčao. Pa dobro, nisi se venčao, ajde, ali imate i decu zajedno i bili ste u braku, tom vašem nekom. Da, pa da vam kažem nešto, to je bilo straža, znači, ako se moja tašta a moja žena čuva njenu stražu. E sad... Na smenu. Da, to je na smenu. Da. Znači, ona se da vam kažem i sa zetovima. Majka ili? Majka se sa zetovima. A, ti si joj zet? Pa ima još zetove ona ima. Aha, a tebe nije? Slušajte me. Pa odbijaš odgovor? Tast mi je bio tad živ. A što si odbio odgovor? Kako? Pa i ti si zet. Pa dobro, ja sam zet. Ali? Tast mi bio... Znači nećeš da mi daš odgovor? Ne, sad ću da vam dam. Pa ne, daj mi odmah. Da mi je tast bio da radi, ja sam bio na gradu. Ona mene zvala kao da se šetam ovamo tamo i ona od mene tražila i to što je tražila ja sam njih dao, počela da me moli. Čekaj. Ne moramo uopšte se uozbiljimo, nego, znači, a kad je to bilo? Pa to je bilo skoro... Jel tebi smešno to? Pa normalno da mi je smešno. Kako te molila? Pa lepo. Došla tu na gradu sa mnom da se šeta, vamo tamo, pa od toga, da izmeneš ona mene uhvatila od šta da kažem? Moja tašta. Ona sa zetovima. A čekaj, si ti znao pre nego što se tebi to dogodilo sa taštom, jesi ti znao da je ona bila i sa drugim zetovima? Znao sam. Pa jesi razmenio iskustva, mislim, ne znam. Jesi čuo to od njih? Ili si ti to video? Kako? Kako znaš da je? Pa, ona mi je to rekla, kaže nemoj da kaže samo mom mužu. Aha. Da, ona mi sve ispričala. A koliko zetova ima? Ona ima, znači, u Mirjevu. Aha. I ovamo ima, u Jabučki rit ima. Znači u svakoj opštini ima po jednog zeta? Da. A i čekaj, kaži mi, jesi ti pitao te njene zetove i kako se zove, šta se tu događalo, kako? A nisam, ja sa njih nemam kontakt. Jesi ti poslednji bio? Kako da? Kao zet koji je bio sa taštom? Da. Dobro. Sada te pitam kako je bilo, mislim... Da. Mislim, kako ti... Koliko puta se to dogodilo? Pa, to se dogodilo 3-4 puta. Dobro. Je li tvoja žena to znala? Žena nije znala radi toga. Ne? Ne. A jel su druge znale čerke da je ona sa... Ne, niko nijedan nije znao. Pa hoće li sada saznati kada budu gledale DNK emisiju? Neka vidu DNK i neka čuju, je li ona to bilo sakriveno. Dobro, ali imaš ti neke dokaze da se to stvarno dogodilo? Pošto meni ovo je sad, mislim, smešno mi je zato što... Da, imao sam te dokaze, ali... To i na telefonu smo snimali, nego što su mi ukrali telefon i tu su mi bili sve... Snimali ste se? Da. Znači, bilo je baš onako zanimljivo i eksplicitno. Da. Da. I dobro, a kako, znači, majka kad je to, onda je ćerka čuva stražu. Da, znači, moja žena je isto kurva. A su se žene za tebe to što kažeš? Žena mi s***ala sa zetom, isto. Aha. Još to nisam je uzao. Aha. Ona s***ala sa zetom. Da. Znači, oni su... Znači, vi ste svi u stvari, svako je sa svakim nekako. Da. Znači, njene čerke sve su kurve. Znači, nijedan nije kao što treba. Da. Ta manja sestra, ona sa svakim s***. I to sa 200 dinara s***. Dobro, možeš sad samo da kažeš, na primjer, sa svakim je. Da ne bude... Sa svakim. Da, sa svakim je, da. Znači, za 200 dinara.